Dobar dan i dobrodošli u Brzi bioskop. Danas ćemo pogledati jedan thriller pod nazivom Unhealer. Udobno se smestite jer krećemo. Na početku filma upoznajemo jednog starijeg čoveka po imenu Reverend Flager koji radi neki ritual. Odjednom udari grom iz vedra neba zbog čega on odleti. Sa osmehom na licu saznajemo da je njegov ritual uspeo. Scena se zatim menja na Kellya koji pati od poremećaja prežderavanja. Kelly više voli da jede čudne objekte od hrane i hrana ga uopšte ne zanima. Uskoro Siliđije pod vodstvom Nelsona se suoče sa njim i nazovu ga smećarom. Dominik dođe da ga brani, međutim oni je ignorišu i počnu ubacivati Kellya u kantu za smeće dok jedan od njih snima celokupan događaj. Nakon što momci odu, Dominik mu ponudi da ga odveze do škole u Sarinom autu, ali Sara odbija. Zatim Kelly stigne u školu gde pojede ambalažu od svog pića. U školi njegovi prijatelji mu se smeju jer su pogledali video koji se proširio po celoj školi. Posle škole Kelly se vrati kući gde se sastane sa svojom majkom Bernice. Dok joj pomaže, on uzme račun i pojede ga. S druge strane, Dominikina majka smatra da se ona konačno zaljubila u Nelsona, ali Dominik odbija to jer je on bezobrazan. Ona se iznervira dodatno kada njena majka kaže da joj Kelly deluje kao običan čudak. Ispada da se Kelly dopada Dominik još mnogo ranije. Scena se zatim menja na crvenog losa, indijanca koji je shvatio da je tajna moć ukradena. Kellyjev poremećaj je također imao veliki uticaj na njegovom telu jer je sada previše slab i neuhranjen. Doktori mu ne mogu pomoći jer se smatra da je to više psihološki problem. Reverend konačno dođe i ovog puta kaže da ima moći koje mogu izlečiti sve bolesti. On uspeva da izleči jednu stariju ženu samo jednim dodirom, što šokira sve ostale ljude. Bernice je također videla ovo i pita čoveka da pomogne Kellyu, na šta naravno on pristane. Odjednom indijanac se suoči sa čovekom i ošamari ga, ali je bol prebačena u njega, stoga čovek uopšte ne oseti bol. Indijanac zatim otkrije da mu te moći ne pripadaju i da će ga jednog dana uništiti. On kaže reverendu da vrati moći nazad, ali je čovek previše pun sebe te odbija i odlazi odatle. Bernice se vrati kući zajedno sa reverendom. Kellyjevo stanje se pogoršava, stoga on s mesta počinje da ga leči, ali on odjednom počne osjećati svu Kellyjevu bol. Zbog ovoga on zastane na kratko i konzumira svoj magični prah. On zatim nastavi da neguje siroto Kellyja. Međutim, reverend osjeti abnormalnu bol čim dodirne Kellyja, zbog čega mu cigara ispadne iz usta. On pokuša da se odupre boli, ali odjednom padne dole i umre na licu mesta. Nekoliko momenata kasnije, Kelly odjednom postane energičan i kaže da je gladan. Uskoro policija dođe i policajac Adler shvati da je opekotina od cigare nestala sa Kellyjevog tela, zbog čega se Bernice zbuni. Sledećeg dana, Kelly se slučajno poseče dok popravlja svoj bicikl, ali za divno čudo, rana odmah nestane. On pokuša to objasniti svojoj majci, ali mu ona ne poveruje. Dok ide u školu, Kelly sretne Dominik i Saru, koje su iznenađene što ga vide zdravijeg nego juče. Nakon što odu, Reed, Nelsonov brat, se suoči sa Kellyjem i udari ga, ali odjednom samo on oseti bol, dok Kelly ne. On čak pokuša da ga udari drvetom, čim shvati da ga ne može pobediti, Reed samo pobegne sa masnicama po celom licu. Kasnije te noći, Gus, Reedov otac i trener fudbala u školi, dođe da vidi šta se dogodilo njegovom sinu. Kelly naravno kaže da se Reed sam povredio. Gus mu ne poveruje, ali Bernice im kaže da odu. Kelly konačno otkrije svoju sposobnost svoje majici, govoreći da ga od sada niko ne može povrediti. Dodatno na to, on pokaže svoju sposobnost tako što se krene peći upaljačem. Sledećeg dana, dok je u učionici, Kelly počne zamišljati svoju fantaziju kako mesi Dominik njene česnice. Naravno, tu se pojavi i Sara, jer što da ne, koja u pravom životu prezire Kellyja. Iznenada, senzacija iz njegove mašte tako
takođe ima efekta na Dominik i Saru u stvarnosti, zbog čega Sara krene stenjati od zadovoljstva. Na jednom događaju momci pokušaju da iskoriste Dominik, ali ovog puta Kelly dođe da je brani. Oni se zamalo potuku, ali Gaz dođe da ih razdvoji. Dok su na putu do kuće, Kellya uoče momci i pokušaju da ga uplaše. Kelly paniči, pokuša da izbegne auto, ali nažalost on padne sa bicikla te ga auto udari. Kelly nije povređen uopšte i vozač po imenu Brad je primio svu bol koja ga je na kraju ubila. Ostali momci su šokirani kada vide da je Kelly dobro, te pobegnu odatle. Uskoro policija i ostali stignu na mesto zločina, gde Kelly objasni svojoj majci šta se sve dogodilo, te otkrije svoju tajnu Dominik. S druge strane, Nelson kaže da je Kelly namerno stao ispred auta i da je Breda ubio airbag. Kellyjev odnos sa Dominik postane sve bolji, pa je čak pita za date. Međutim, momci žele osvetu, stoga osmisle plan. Na poslu, Indijanac se suoči sa Kellyjem i pita ga kako je preživeo nesreću. On otkrije da mu je reverend pomogao i da ne zna šta se dogodilo. Kelly se zatim vrati kući, gde pronađe svoju majku u jako lošem stanju, stoga ode da joj kupi aspirin. Napolju momci ga već čekaju, ali oni pomisle da je Bernice otišla, a ne Kelly. Oni zatim pokrenu svoj plan i počnu vući potporu kuće, nakon čega je obore, te se cev za gas polomi. Bernice pokuša pobeći, ali kuća eventualno eksplodira zbog gasa, te ona pogine na licu mesta. Kelly se vrati kući i veoma je šokiran kada sazna da mu je majka preminula. On je odveden u bolnicu, gde Adler takođe dođe i pokuša da mu pomogne. Odjednom, Indijanac se suoči sa Adlerom, govoreći mu da Kelly ima moć njegovih predaka i traži pomoć da je vrati. Nakon sahrane svoje majke, Kelly ode do reverendovog groba i slučajno pojede biljku zbog koje povrati. Sara ga vidi i malo je to čudno, nakon čega ode. Adler pokuša da pomogne sirotom Kellyju, tako što mu predloži da ga usvoji jedna porodica. Dok su na putu, Adler kaže da je potpora kuće bila povučena, te da to uopšte nije bila nesreća. Nakon nekog vremena, Nelson i ostali su na putu do reke, gde sretnu Kellyja i zadirkuju ga radi njihovog auta. Zbog toga, Kelly shvati da su oni glavni krivci za smrti njegove majke. Upravo zbog tih reči, on iskoči iz auta. Kelly pronađe momke koji se zabavljaju na reci, Tucker skoči u vodu i ostali krenu da ga gađaju peskom. Kelly pronađe Tuckerovu majicu i počne da je jede pre nego što se krene daviti njome. Tucker odmah oseti posledice, zbog čega se na kraju udavi. Nelson pokuša da mu pomogne, dok Reed beži, ali je sada već kasno. Kelly zatim pokuša nastaviti sa tim, ali se Adler pojavi tačno na vreme, stoga on pobegne. Tucker je mrtav i Adler počne ispitivati momke, te mu oni kažu da je Kelly kriv za to. Pošto je čula za Tuckerovu smrt, Dominik kaže Kellyju da prestane ubijati ljude i nagovara ga da prizna. Sledećeg dana na času hemije, Kelly zakasni na čas, ali kada stigne, on krene ismevati Tonija, govoreći mu da prizna da mu je on ubio majku. Toni pobesni i zatim polije hemikaliju na Kellyjevo lice. Međutim, biva sasvim obrnuto, jer njegovo lice izgori, te on umre na licu mesta. Svi su šokirani ovim i Kelly pobegne odmah jer se Adler pojavi. Te noći Sara priđe Nelsonu i kaže mu šta je videla ranije na sahrani. Oni odu zajedno do reverendovog groba i uberu biljku koja je naterala Kellyja da povrati. Nelson pripremi sve što je potrebno i ostavi to za kasnije. Sledećeg dana Adler pronađe lance koji su korišćeni da izvuku potporu Kellyjeve kuće u gasovom vozilu. On se odmah suoči sa momcima i primora ih da priznaju, ali oni nastave da lažu, govoreći da ne znaju ništa. S druge strane, Kelly se ušunja i ukrade bušilicu iz Nelsonovog auta. On se odjednom pojavi sa njom, dok Nelson takođe nosi rezervoar sa otrovnom biljkom. Kelly počne bušiti svoje koleno, zbog čega Nelson padne dole jer oseti bol. Adler konačno poveruje šta mu je Indijanac rekao ranije, dok Dominik pokušava da zaustavi Kellyja. Nelson zatim isprska biljku po
po Kellyju, zbog čega ga oslabi. Gus iskoristi priliku i pokuša da ga upuca Adlerovim oružjem, ali metak ubije njega i Nelsona. Dominik je razočarana i krene moliti Kellyja da se otarasi moći, što on nevoljno pristane da uradi. Kasnije, Indijanac i Adler počnu ritual u kojem će oduzeti Kellyju moć, ali ga nažalost moraju ubiti. Ovo se sve odbija na reverendovom grobu i Dominik pokuša pomoći Kellyju da pobegne, međutim oni bivaju upucani zbog čega padnu dole u grob. Kelly ne može spasiti Dominik i krivi starca što mu je dao ovakvu moć. U toku besa Kelly zatim pojede reverendovo srce i odjednom umre. Na kraju filma vidimo hitnu pomoć koja prevozi Dominik. Ona se odjednom probudi i mi saznajemo da je ta moć prešla u nju. To bi bilo to za ovaj film. Nadamo se da ste uživali. Komentarišite šta mislite o njemu, a mi se vidimo u sljedećem klipu.